Mladenci stigli na vreme, umovi kasne. Milena i Marko kroz šalu i bez nervoze kažu da i naša ekipa može da kumuje. Međutim, venčanje je počelo čim su zadihani kumovi utrčali u svečanu salu opštine Stari Grad. Na današnji dan pre 5 godina smo počeli da se zabavljamo. Nije sujeveri. Pošto smo svadbu zakazali u septembru, odlučili da eto, taj dan koji je nama značajan bude baš ovaj dan kad ćemo da se venčamo uopšte. Pošto je ovo sad trend u svetu da se poklapaju datumi venčanja, šta mislite o tom? Pa, mislim, stvarno nemam neko specijalno mišljenje. Nama je to stvarno bilo slučajno. Mislim, 9.9.2009. Nije u 9. Posle utakmicu gledamo i to. Datum posebno. Nije vikend, a ipak su se mnogi danas venčali. Danas je sreda i mi ne venčavamo sredom. Ali, s obzirom da je 9.9.2009. mi imamo jedno 5 venčanja, 6. Što i nije tako malo za dan koji nije uobičajen za venčanje. A koji su datumi najpopularniji? Pa subota i nedelja, ako mislite na dane, to su subota i nedelja. Ali zaista u zadnjih nekoliko godina se događa da 5.5.2005. pa onda 6.6.2006. To je prosto kao ušlo u modu, da tako kažem, kod mladih. Gordana kao matičar radi 18 godina i kaže da je venčala više od 7.000 parova. Tvrdi da mladenci u Beogradu imaju maštovite ideje, da organizuju najlepše venčanje i da poštuju tradiciju. A želja ima raznih. Rođendan je mami, pa baki, pa deki, pa ne znam, ova slava, pa ono slavlje, pa sve se tu nešto poklapa, tako da stvarno izlazimo u susret mladencima. Da li je bitno koji je datum? Da li smo sujeverni ili pratimo svetski trend? Mišljenja su različita, ali svi se slažu jedno. Najbitnije je da smo izabrali pravog partnera, onoga koga volimo. Thank you.